Poštovani gledalci, dobroveče. Gledate još jednu emisiju iz mog ugla, moje ime je Danilo Burjanov. Sa nama večeras u studiju predsednik opštine Novi Bečej, gospodin Saša Maksimović. Predsedniče, dobrodošli. Bolje vas našao. Dobroveče. Tema našeg večerašnjeg razgovora je vrlo aktualna ovih dana. Dosta se pričalo o tome i među sugrađanima našim, među medijima, a dosta i među opozicijom u Novom Bečeju. Tiče se postupka izdavanja gasovodne mreže u naseljenim mestima Novi Bečej i Kumane, o kojoj se stara javno preduzeće Komunalac, kao i izdavanje apoteka u državnom vlasništvu, to jest apoteka Doma zdravlja Novi Bečej, u zakup. Sami ste rekli, rekao i predsednik Skupštine opštine Novi Bečej, gospodin Mirjan Jakšić, da lokalna samouprava nije lako donela ove odluke. Rekli ste da ste se uhvatili u koštac sa ovom problematikom i da izdavanje gasovodne mreže i apoteka smatrate jedinim rešenjem kako bi se prekinuo negativan trend ovih javnih preduzeća, to da budu gubitaši, da prave dugove i da budu na teretu opštine Novi Bečej. Dakle, ajde na samom početku da nam pojasnite i objasnite, odnosno našim sugrađanima, zašto ste smatrali da je potrebno sprovesti ove odluke? Prvo da razjasnimo, mi ništa nismo ni prodali, a ni izdali. Mi smo tek formirali komisiju koja će dalje sprovoditi postupak. Naravno, odluku o mogućem izdavanju donosi Skupština opštine nekoj od naredne sednice. To nije lak postupak, nije brz postupak, dignuta je velika prašina oko toga, oko formiranja najobičnije komisije, ali dobro, neka bude i tako. Pa što se tiče problema Doma zdravlja, ajde prvo ćemo početi, ako se slažete vi, od Doma zdravlja, zatečeno stanje koje je do duše ni opozicija nije osporila da je dug 130 miliona u Domu zdravlja. Realno, taj problem će morati da plate građani opštine Novi Bečej i svi. Znači, što bi se prosto reklo, budžet opštine će morati da nadoknadi nečije nesavisno poslovanje, nemože rečeno. Da ne spominjemo projektovanje kotlova, 4x1 isto i tako dalje, potrošene sredstva dobijene od pokrajine. To su posebno priče, to su priče za koje će biti podnete u krivične prijave, pa će dalje se baviti nadležni organi tim. Ono što je realan problem na terenu, ne samo pored tih 130 miliona koje će mi morati da iznađemo iz budžeta opštine, jer država neće da plati taj dug. Za sada tako da su bare informacije koje mi imamo, da država neće platiti dug iz jednog prostora razloga, ali da država nije napravila. Republika Srbija i fond nisu u trenutku jedan dinar dužni našem domu zdravlja. Dug je nastao odavde, što će reći sa lokala, ili bolje rečeno iz doma zdravlja. Dom zdravlja u jednom periodu imao 45 ugovorenih radnika, što znači da su neko ti ljudi bili plaćeni. Bili su plaćeni od lekova, od marža sa lekova i, što bi zamenik predsednika opštine rekao, gospodin Svilengaćin, ubili smo zlatnu kuku, umrli nam od gladi, apoteke. U ovom trenutku mi imamo realno problem sa snabdevanjem lekova. Niko ne želi da nam da lekove, naravno, kad ste dužni 130 miliona, kada je ovako mali dom zdravlja, mala opština je dužna 130 miliona, naravno da niko ne želi da vam daje lekove. I mi sad imamo problem sa snabdevanjem lekovima koji ne osjećaju građani Novog Bečeja i možda ne toliko Miloševa, jer u Novom Bečeju ipak ima popriličan broj privatnih apoteka koji primaju recepte. Ali osjećaju i tekako građani Kumana i Bočara koji nemaju apoteke. Ima, čini mi se, jedna privatna apoteka u Kumanu koja radi sa nekim ograničenim radnim vremenom od sat vremena, ali zato u Bočaru nemate ni jednu. Znači, mi lekove ne možemo dobiti dok ne vratimo 130 miliona duga i to nismo mogućni da se uradi. Mi te pare nemamo. Nasledili smo dugove opštine, dugove komunalnog preduzeća, dugove doma zdravlja. I taj trend se mora zaustaviti. Postoji način, a to je da se redovno ispumpavaju pare iz budžeta opštine, ja na to nisam spreman. Ako mislimo da napredamo jedan korak napred kao opština, ne da taborimo svih ovih godina, neki zadnjih 10 godina mi nismo imali jednu normalnu investiciju u opštini Novi Bečej, negde se ta slika mora jednom zaustaviti, odnosno mora se prestati sa davanjem iz budžeta. Nije budžet opštine rupa bez dna iz koje, odnosno džak pun para, pa ćemo samo vaditi odatle, a da niko tu ništa i ne stane. Jedino je rešenje što se tiče apoteka. I sad imate tu još jedan problem realnog poslovanja, a čini mi se da je vezan i za Komunalac i za Dom zdravlja, a to je da smo mi mali. Znači, naš Dom zdravlja ima 4 apoteke u svom sastavu i samim tim nije konkurentan sa cenom lekova na tržištu. Mnogo su jači ovi sistemi velikih apoteka koji imaju 100 ili 150 ili 160, čak neki sistemi imaju apoteku u svom sastavu, u toj mreži apoteka,
I naravno da oni imaju konkurentnije cene, jer kad nabavljaju količinu lekova određeni za 160 apoteka ili mi za 4, ne mogu da dobiju istu maržu, tako. Isti rabat mi je. Iz tog razloga mislim da je jedino rešenje što se tiče apoteka izdavanja praktično u daljem postupku. Vidit ćemo da li će biti zainteresovan, mada mogu da vam kažem da do sada će ima 5-6 zainteresovanih koji su iskazali nekakve interesovanje baš kroz ovo. Tako da se i zahvalim opoziciji na ovoj galami u medijima, jer se polako pojavljaju oni koji su zainteresovani da preuzmu državne apoteke uz određene, naravno, uslove. Uslovi lokalne samouprave će biti i da se ne otpuštaju radnici, da bude redovno snabdevanje i da moraju zadržati apoteke, ne samo u Novom Bečeju gde im se isplati, nego da je moraju držati u Bačaru gde se možda ne isplati. Znači, pokušat ćemo da na taj način obezbedimo građanima uredno snabdevanje lekovima. Evo sad smo već kod duga doma zdravlja. Opozicija ovih dana zamera, odnosno pita se zašto se izdaju apoteke ukoliko je budžetom projektovano otplaćivanje dugova, odnosno ovog duga. Pa znate kako, budžet opštine, pa ne, ja bi njima postavio pitanje. U stvari ne treba ja ovo da obrazlažem, ovo bi trebalo opozicija da obrazlaže. Oni su do pre 7 meseci bili vlast, pa neka objasni prvo zašto je taj dug nastao, ne zašto se nešto izdaje sad. Zašto imamo, i potpuno je zanimljiva činjenica da svi članovi Lige socijaldemokrata koji su upravljali preduzećima su napravili dugi za sebe. To je nevjerovatno. Znači imamo situaciju sa domom zdravlja, imamo situaciju sa opštinom, imamo situaciju sa komunalcem. I sad oni nekog napadaju. Ali ajde, dobro, to je posao opozicije, samo bi prvo trebalo da obrazlože zašto je dug nastao, ne zašto je nešto i prinuđeno lokalna samouprava sada izda. To je ono što meni potpuno impresionira, da su oni kao da nikad vlast nisu bili, nikad se ništa nije desilo, sve je bilo sjajno pod njima, sad eto, sad ne valja. Sad evo ova vlast izdaje, ova vlast ne znam šta, mutne radnje i ostale gluposti koje sam slušao od njih u prethodnom periodu, a i vi i građani opštine Novi Bečej, ali mislim da, ajde da počnemo od toga kako dug nastao. Ko je upravljao tim preduzećem? Zašto je taj dug nije nastao preko noći, taj dug se gomila godinama. Zašto predsednik opštine tada nije reagovao? Zašto nije vraćao dug? Mi smo primeđeni da predvidimo 20 miliona u budžetu, mi ne možemo ni dinara više, mi ne možemo možda ni tih 20 miliona dinara godišnje vraćati dug doma zdravlja. To je 7 godina narednih, hoćete 7 godina da nemamo lekove, dok ne isplatimo sve. Ili mislite da budžet opštine od 600 miliona ukupnog računajući tu i predškolske ustanove i sve ostalo što podrazumeva finansiranje jednog budžeta opštine, da sad od toga odvalimo 130 miliona i da damo apotekama. I šta mi garantuje da će te apoteke ponovo funkcionisati i da će biti isplative? Pored opita ovih privatnih koje, podsjetit ću vas da država dozvolili privatnim apotekama da primaju recept. Oni su u većini slučajeva jeftiniji od državnih apoteka. Baš radi se o toj veličini i količini mreže njihove ili naša mreža sa 4 apoteke. Da, to je ono što opozicija takođe ističe ovih dana, da privatnik neće toliko gledati interes građana. Nema šta da ih gleda. Što se tiče apoteka i državnih, gleda se ekonomski interes. Jasno je da se gleda i interes građana i da mi gledamo i na to, ali država gleda interes građana kada je dozvolila privatnim apotekama da primaju recept. Samim tim više državne apoteke, ove male, kao što su naše, kao što imamo samo 4 apoteke, nismo konkurentni na tržištu. Znači, mi treba da damo 130 miliona dinara sad. 25 miliona dinara na tih 130 miliona da bi napunili te apoteke, znači to je već 155 miliona, i ništa nam ne garantuje da ćemo raditi pozitivno, tako? Mi u ovom trenutku, Dom zdravlja i dalje pravi gubitak. Pravi gubitak, jer dok smo imali neugovorene radnike u Domu zdravlja, pa su crpele sredstva, odnosno direktorka crpela sredstva iz apoteke i plaćala neugovorenim radnicima plate, sad imamo obrnuti slučaj da smo ugovorili mi radnike, kako smo znali, umeli preko ministarstva da ih plaća fond, da ih ne plaća država, ne opština, ono je veće, sad imamo problem sa apotekama i sa radnicima koji nisu ugovoreni apotekama, jer oni zarađuju, odnosno rade od svoje marže, od toga primaju plate, a ne od budžeta, u stvari u ovom trenutku primaju od budžeta. Dug javnog preduzeća Komunalac od 40 miliona dinara koji spominjete, pripadnici opozicije ovih dana pokušavaju da ospore, navode da iznosite netačne informacije o poslovanju ovog preduzeća. Sad, gospodine Maksimović, vi ste nam doneli izveštaj o zatečenom stanju dugovanja u javnom preduzeću Komunalac na dan 15. novembar 2016. godine, koje je utvrđeno u trenutku primopredaje dužnosti bivšeg direktora ovog preduzeća. To se desilo 8. decembra 2016. godine. I prema specifikaciji dugovanja vidi se dug od 15 750 208 dinara na ime kreditnih obaveza. Tako je. Pri čemu kreditne obaveze nisu bile planirane u programu poslovanja za 2016. godinu. I to je tačno. Zatim, u specifikaciji dalje se vidi dugovanje prema pravnim licima, odnosno dobavljačima, u iznosu od 20 368 300 dinara. Da.
Tu je i pitanje pošumljavanja, odnosno 2014. i 2015. godini potpisani su ugovori sa pokrajinskim sekretarijatom za poljoprivredu i vodoprivredu i šumarstvo. Komunalac nije sproveo to pošumljavanje, što znači da treba da... Ali pare potrošio uredno. Nije sproveo pošumljavanje, ali potrošio pare još 2014. i 2015. Niti je ta sredstva opravdana, niti ih je vratio, to realno dug. I taj dug, ako budemo vratili, vratit ćemo se ozbiljno kamatu, kao i većinu dugu. Evo ovdje stoji da taj neki iznos 2.189.346 dinara, zatim obaveze za obračunati neplaćeni PDV još 1.321.382 dinara i izgradnja prihvatilišta za pse, koje ni građani iz grada nisu ni započeli, a opština Novi Beč uplatila ova sredstva u iznosu 940.549 ukupno. 40.569.786 dinara. Znači, da, postavlja se... imate, dobili ste od mene prateću dokumentaciju sa sve kreditnim obavezama njihovim, planom otplate kredita, pa čisto da građani budu načisto da li ja ne govorim istinu ili opoziciju. Upravo to se postavlja pitanje zašto se razlikuje vaša računica i računica koju smo mogli da vidimo u javnosti, a od strane pripadnika opozicije. Prvo, svedoci ste da ovde u zapisniku primopredaje dužnosti direktora javnog preduzeća Komunalac, gde je doduše nešto šire nego u ovom izveštaju, sve konstatovano, kompletno je dug, potpisao sadašnji vršilac dužnosti direktora gospodin Radešić, ali je potpisao i bivši direktor koji, ako ćemo tako, je sad pripadnik opozicije, gospodin Zvekić. To će reći da su obojica konstatovali da je dug 40.569.786 dinara i 80 para. Pritom, u pravu ste, pošumljavanje iz 2014. i 2015. godine nikad opravdano, nikad započeto. To je preko pokrajine išlo, preko lokalne samouprave. Izgradnja prihvatilišta za pse, koje je budžet opštine pre dve godine ili godinu dana platio za početak radova na izgradnju prihvatilišta za pse, Komunalcu niti su počeli radovi, niti su pare opravdali, a pare potrošili. Onda smo krenuli po preuzimanju dužnosti i odmah je bilo da ne, mi hoćemo njih da uništimo, mi ovo, mi ono, ne znam, verovatno je krenula politika isto Komunalca. Ne znam kako da vam kažem, trudim se da ostane korektan koliko god mogu, mada su ove sad već i napade lične prirode i mene potpuno impresionira ko u stvari napada. Napada osoba koja je pala s kamiona pod uticajem alkohola, pa onda plaća neotpremnine. Evo, neotpremnine, nego odštete. Inače, u rodbinskoj vezi sa direktorom Doma zdravlja koji napravi 130 miliona duga, projektovao 4 puta jednu istu stvar i uzeo milion dinara za to. Takođe, neugovoreni radnik kojeg trenutno plaća budžet i njih i njihovu ćerku, jednog i drugog. Zaboravili su da kažu uvaženi savet mudraca u Komunalcu, zaboravio da kaže, ne kaže sindikat, je zaboravio da kaže, ako su tako pozitivni, pošto se pozivaju, čini mi se na 2014-15, kako je njihov završni račun, kaže da su oni pozitivni, likvidni, zašto su uzeli kredit za platu? Zašto su iz tog kredita koji su digli, i nije tačno da imaju 16, nego 18, vidite ovdje po planu otplate, 18 miliona dinara su digli kredit, isplatili su do duše deo gasa koji im se tako jako isplati, pa ga moraju plaćati iz kredita koji su digli na uštrb svih građana i dve plate su isplatili iz tog, praktično i iz tog kredita. Zašto se razlikuju izveštaji moj, uslovno rečeno, ili izveštaj ovih direktora i izveštaj koji je sindikat prezentovao javnosti? Oni jesu iz 31.12. i oni jesu delimično tačni. To je delimično tačno to što oni kažu. Samo su zaboravili jednu činjenicu, a to je koliko je budžet opštine par uplatio Komunalcu među vremena. Između ovog izveštaja da bi oni uopšte imali plate. Verujte im, oni zadnje 3 meseca primaju plate iz budžeta opštine. Jel ne bi imali te ljudi plate uopšte, da nije opština prebacila u zadnjih nekoliko meseci 15 miliona dinara. E, zato je razlika između mog i njihovog izveštaja. Mi smo preuzeli Komunalca 40.569.000. A znate kako smo uopšte došli do toga da bude razrešen direktor? Ja nisam, kada smo preuzeli vlast, možete da budete svedoci da je mnogo direktora ostalo. Ne zato što su oni prebegli sad u moju stranku, zaista je stranka ovde nebitna. Oni ko odgovorno radi svoj posao, nije razrešen. Nije bio ni direktor Komunalca. Inače, nekako praksa da čim dođe nova vlast, odmah razreši sve direktori i postavi svoje. Ja sam svima pružio zaista šansu. I onog trenutka kada sam dobio izveštaj od računovodstva opštine da se obratio Komunalac, da su u problemu, da će biti blokirani zato što im nisu plaćeni mobilni telefoni, da to moram priznati da sam poprilično bio iznerviran na tu činjenicu, jer ne vidim razlog da građani opštine najveće kroz budžet ili predsednik opštine ili kogod plaća milion i nešto dinara radnicima Komunalca mobilnu telefoniju.
Zaista ne vidim razlog. Ako su tako dobri u poslovanju, zašto nisu sami platili račune za mobil, nego treba opština da im plati račune za mobil. Toliko o njihovom poslovanju. I u poslovanju kad se uzima kredit, pa se dele plata. Razlika jeste da 31.12. jeste bilo 20 i nešto miliona, ostalo dug, ali je i tako isto tako činjenica smo mi dali 15 miliona iz budžeta opštine. I zaboravljaju da kažu da svake godine, oni su toliko jako pozitivni, samo zaboravljaju da kažu da svake godine dobi između 20 i 30 miliona dinara iz budžeta opštine i veće. Ja stvarno mislim da to je održivo. I onda krenu od činjenice, vi ste naš osnivač, vi ste nama dužni da pomognete. Ne, to će biti zamena teza. Lokalna samouprava, kada osnovi javno preduzeće, ono treba da posluje na ekonomskim osnovama. Oni ne rade za građanstvo džabe, nego sve te usluge naplate građanima, naplate budžetu opštine itekako i onda imaju još budžet nakon toga da 30 miliona i oni dalje imaju minus i onda krenu političku borbu. Jer ovo ne vidim drugačije nego političku propagandu koju sprovodi sindikat preko Lige socijaldemokrata Vojvodine. Odvrgu ništa nije jasno nego to. Čini mi se da je to poenta. Ili se štite međusobno porodično, pošto se to izgleda jedan u jednoj firmi, član porodice, drugi u drugoj i obe firme u minusu. A to nema veze, nego se ja, meni je osnovno pitanje gde je taj komunalac, odnosno gde je taj sindikat bio svo ovo vreme kad je taj dug pravljen? Zašto se nisu bunili i za dom zdravlja i za komunalac? Da li je gasna mreža isplativa ili nije? Evo vam dokaze, ja nisam, ne pričam na pamet, ne donosim odluke lako. Ako se seća građani, ja mislim da će se setiti 2006. čini mi se kada je istog komunalca otišla delatnost upravlja čvrstim otpadom, pa eto dato Brantneru, sam bio najveći zagovornik toga da tog nekog lokal patriotizma, da to treba da ostane našoj firmi. Međutim, činjenica da to brate mnogo bolje radi nego komunalac. Činjenica je da i što se tiče gasne mreže, opet smo mali dobavljači, opet imamo problem sa cenom. Oni tvrde da nisu oni, da nije komunalac, da sam i tu da govorio neistine, da komunalac nije jedan od skupih, da jesu jedan od skupih. Da li su 16? E sad imate drugu činjenicu, koji su takođe zaboravili da kažu to da gas poskupio 3 dinara po kubiku. I to je, postoji dopis Srbije gasa. I to oni vrlo dobro znaju. Ali su uhvatili taj period između podizanja cene, pazite, to nije podizanje cene koje diže komunalac, nego Srbije gas koje dobavljajuće, ne distributer, distributer i komunalac, ali tako. I da tu sračunaju da su oni nešto jeftiniji. Da, šta će biti sve kad dodamo ovih 3 dinara? I sad se postavlja pitanje šta da radimo. Da dodamo tih 3 dinara, ono će biti da ja dodam cenu, što je apsolutno netačno. Da građanima sad nametne veće obaveze, da eto ja pokažem kako je, ne znam šta, isplativo ili nije isplativo, ili s druge strane da ćutimo pa da plaćamo iz budžeta opštine. Praktično sad komunalac radi u minusu. Posluje u minusu bez tih 3 dinara. A i do duše posluje i do sad. da vam kažem, ne sa nekom posebnom zaradom. To upravo ono, naveli ste i izveštaj i revizora, a to je što i opozicija kritikuje. A to je ta činjenica koju ste rekli da je komunalac na konto gasne mreže pravio dugovanje između 2 i 5 miliona poslednjih nekoliko godina. Pa pazite da su oni bili svesni te činjenice i u prethodnom periodu i bivši predsednik opštine, i ovdje imam rešenje o imenovanju, o obrazovanju stručnog tima i imenovanju članova za izradu elaborata gasne mreže za naselje mesta Novi Bečej i Kumane iz 24.7.2015. godine. Kada je neko ko sada zastupao opoziciju, formirao stručni tim za izradu elaborata i evo ga ispred mene ovaj elaborat koji su oni uradili. I bili su spremni da idu na skupštinu za izdavanje gasa. Čim su svesni da taj gas pravi minus. Ovo je sad čisto politička borba i ništa drugo. Čak i ovde imate u okviru ovog elaborata, znači koji sam ja nasledio, ovo nema veze sa mnom, niti sa ovom vlašću koja je sada zastupa građani uopšte Novi Bečej. Dakle, imate kompletno koliko imate aktivnih priključaka, isplativost i tako dalje, sve gasne mreže. Dakle, jedno najveće licemerstvo, ništa drugo. Bio, ne znam kako bi to drugačije nazvao da ne budem uvredljiv. Pošto, verujte, ovo ne može da te ne shvatite lično, ove napade. Napade osobe koje s jedne strane imaju nelegalne kafane i smatraju da oni treba da me napadne za bilo šta. S druge strane, dva protivzakonito zapušljena lica u domu zdravlja koje sad plaća budžet opštine, od toga jedno smatra i napravilo dug, smatra da ona treba da proziva za bilo šta. S treće strane, ta ista osoba zaposlila ono koje je sad predsednik sindikata koji smatra da treba da me prozove za bilo šta. Meni je potpuno me duše, da vam kažem, zaista mi impresionira količina bezobrazluka koje oni imaju u sebi. S druge strane, ne verujući u ovo sve, ajde da vidimo da li je ovo tačno, što je prethodna vlast utvrdila da gasna mreža ne isplati, ajde da uradim to još jednom. Znači, ne donosimo na prečac odluke, ne donosimo odluke koje će uticati
na prečac odluke koje će uticati na život svih građana, ne samo radnika komunalaca. I pritom, ključna činjenica, oni, ja razumijem da se radnici boje za svoje radno mesto. I to je potpuno opravdan strah. Radnici u komunalcu ne treba da se boje za svoja radna mesta. Ne radnici, to je već nešto drugo, ali radnici ne trebaju. Moram da vam kažem, ne znam koliko ste vi informisani, ali ja sam imao poprilično velik broj pritisaka kada se sva tri preduzeća, mi znate da moramo, da smo ušli u restrukturiranje svih preduzeća, ali mi smo jedina opština u Republici Srbije koji ima dva preduzeća koji se bave istom delatnošću. Znači imamo komunalac i Kompret, znači imamo dva vodovode, je li tako? Dva održavanja grada i tako dalje, to nije dopustivo zakonom. I postale su dve mogućnosti, jedna je da budu sva tri preduzeća likvidirana računajući i urbanizam i puteve, to je direkciju nekadašnju. I da ti svi ljudi završe na birovu, da se napravi jedno novo preduzeće, da se uzmu isti ili neki novi ljudi. Evo kažem iskreno, moglo to da bude stranačko zapošljavanje, ja sam bio jedini protiv. Znam da ti ljudi imaju porodice, znam da se boje za svoj posao i bez obzira, apsolutno me u ovom trenutku i u tom trenutku i sada me ne interesuje njihova stranačka pripadnost, ti ljudi imaju porodice, treba taj posao da zadrže koliko smo i mi u mogućnosti da im damo posao. Ja sam bio jedini protiv tih likvidacija, krenuli smo mnogo teži postupak udruživanja ta tri preduzeća. Čime bi se ta jedno novo preduzeće, znači svi ljudi ostaju, ne ostaju baš svi, zato što imate negde duplirano, ali probali smo da ih zadržimo ne na tojim radnim mestima na kojima su radili, da ne dobiju otkaz, da dobiju novo radno mesto, a te da im, ako se sećate da je Skupština poverila posao čuvanja atara, odnosno polja čuvarske službe, našem komunalcu, da bi zadržao broj radnika. Evo, jedna zanimljiva činjenica da Kompret, koji radi isto to, doduše bez gasne mreže, koji isto to radi u Miloševu, ima 12 radnika, da naš komunalac koji radi u Novom Beču ima gasnu mrežu, inače ima 5 radnika koji se bave gasnom mrežom, ima 52 radnika. Ali ja mislim da to održivo. I da ti 52 radnika koji su došli kako god da su došli, konkursom ili politički, sasvim sve jedno, da je to održivo stanje u kojoj mi finansiramo 52 radnika i da su oni ekonomski isplativi. Zaista nisu. Znači, mi smo radili nakon toga još jedan elaborat, ajde da potvrdimo ovo, ajde da se ne igramo sa ljudskim sudbinama, ajde da se ne igramo sa građanima, da uradimo još jedan koji je, čini mi se, još malo gore od ovog, u smislu minusa kojeg oni prave. Znači, ovo je jedan ozbiljan elaborat, a ne iznošenje gluposti koji iznosi sindikat komunalaca. I ovo je, znači, imamo dva elaborata, jedan je urađen za vreme Šućurovića kao bivšeg predsednika opštine sa njegovim nalogom, a ovo je sadašnje. Od 2 do 5 miliona dinara su oni u minusu svake godine. Zavisi kako od koje godine. Na gasnoj mreži, govorim konkretno o gasnoj mreži. I nije to jedina stvar. Ovo, što je ovaj prvi elaborat promašio, ovaj drugi nije, a to je da komunalac radi amortizaciju na svega 20% mreži. Šta to znači? To znači da kada se sračuna na svih... Pardon. Na svih 100% mreže, na koliko je zakonski, treba se radi amortizacija mreže, drastično veći dug. Ovdje je revizor samo konstatovao da su ovo podaci sa 20% amortizacijom, ne sa 100% amortizacijom. Inače, dug ne bi bio 5, nego 15 milijana. Pa kako se onda isplatili? Znači, sad ne verujemo, jedan revizor ne valja, pa ne valja ni oni što su oni radili, pa dobro šta te valja, kome verujemo sindikatu? Što sam isto moglo čuti u saopštenju, da se napada i revizorska... Dobro, napadno onda i svog revizora. Ovu komisiju koju je ovo radila, u kojoj su učestvovali i oni. Znači i ovaj isti elaborat govori da ovo, da njima to nije isplativo. Pa onda ne valja, ovaj revizor ne valja, onaj revizor, pa ko valja? Još jedna stvar koja se mogla pročitati u saopštenju sindikata komunalca jeste da su potraživanja ovog preduzeća od korisnika usluga 112 miliona dinara i da su sva naplativa. Da li imate neki komentar? Apsolutno neistina. Od tih 112 miliona naplativo je 10-15%. Možda. Znate, vi ne možete naplatiti dug koji je fakturisan pre 10 godina i koji vi uporno računate u svoje prihode. Jednostavno, znate i sami, a znaju i građani to, da nešto od pre 10 godina ne možete naplatiti. Ne postoji mogućnost da naplatite ukoliko niste tužili građanstvo. Ili ukoliko nisu građani potpisali reprogram. Znači, ono što je pre 10 ili 8 ili 7 godina bilo, vi to ne možete naplatiti. A oni ga i dalje vode kao svoj prihod, potraživanje. Kao oni su u plusu, kakav crni plus pre 10 godina. Jednostavno, to nije tačno. Nije tačno da je naplatilo. Odatle je naplatio možda 10-15%. Nažalost, nažalost. E sad, zašto to nije naplaćeno kada je bilo vreme i ko je u svi tih 112 miliona? To je već neka druga priča.
Zašto to nije sprovedeno i zašto to nije naplaćeno? Možda bi bili isplativi da su to svojevremeno naplatili. A čekajte, ali postavlja se drugo pitanje onda. Za zadnjih 10 godina, koliko, da li vi znate, ajde, vi ste stanovnik Novog Beča, tako, koliko je komunalac imao investicija iz svojih sredstava u zadnjih 10 godina? Koliko je metara, ne kilometara, metara vodovodne mreže rekonstruisao komunalac? Koliko metara kanalizacione mreže rekonstruisao komunalac ili napravljeno? Da li znate? Nemam tačno tako podatak. Nula. Ja ću vam kažem, vrlo jednostavna matematika. Ništa. Dakle, građani opštine Novi Beč moraju da znati, odnosno pogotovo Novi Bečejci i sad u ovom trenutku i komunalci sa ovih znati čini. Naš komunalac u 10 godina nije imao jedan metar investicije. Ničega. Sve što se pravi, znači ono što se pravi fekalna kanalizacija, što se rekonstruiše vodovodje ili iz samodoprinosa mesne zajednice ili iz budžeta opštine. Kroz budžet opštine do duše postoji sredstva pokrajine koje se daju i tako dalje. Ali sam komunalac nije imao jedan metar rekonstrukcije bilo čega. Njihovo je samo da ubiraju prihode od građanstva i da viču kako se to ništa ne isplati, samo se gas isplati, njega ne znaju da naplate i on se računa 20% amortizacije. Znate šta, dosta je, mislim, o tome smo pričali i u početku. Kada krenete od varijante da smo mi dužni nešto njima da uradimo zato što mi smo dužni njima da pomažemo zato što se on je snimač, apsolutno je to netačno. I ekonomski netačno. Oni su dužni da rade, da posluju pozitivno i da više svoje sredstava vrate u budžet opštine. A ne obratno. Znači, svake godine između 20 i 30 miliona dinara dotiraju građani opštine Novi Bečej kroz, sada tek prvi put će komunalac odrađivati zaista fakturom, oni će i sada dobijeti. I u redu je da opština kada ima neki posao poveri našem komunalnom preduzeću da to radi. To je sasvim u redu. Ali će sad prvi put po fakturi, a ne blanko od malta ne dobijeti pare. Od 20 do 30 miliona date i onda uzmete kredit i kažu ne, nas opština će da uništi, mi smo pozitivni. Niste. Ovo govori da niste. Znači, i ovaj elaborat iz prethodnog perioda i ovaj sadašnji. Možete vi da mrzite revizore kako hoćete, malo su oni jače od računovodstva i od vaših lepih želja. Kad smo kod investicija malo pre ste spomenuli, javno komunalno preduzeće Kompret i opšte Miloševo. Novomiloševčani su, odnosno imaju distributera gasa Srbijagas. Tako je. I ono što je zanimljivo jeste da će Srbijagas ulagati dosta u gasifikaciju, odnosno u sprovođenje gasne mreže u industrijskoj zoni. Takođe ističete da komunalac to nikad ne bi mogao da uredi, s obzirom da je mali. Pa možda komentar na tu temu. Da, evo, inače, iskoristit ću priliku da iz ovog revizorskog izveštaja, ako se slažete, kažemo kako su poslovali s gasnom mrežom u 2013. godini, to su lako provedljive činjenice, može bilo ko. A zanimljivo je da oni, svojevremeno, kada je revizor uputio se u komunalnost da sindikat nije dozvolio dokumentaciju. To mi je potpuno nejasno. Ako neko pošalje revizor kao snimač, da sindikat ne da dokumentaciju na uvid. Ali ajde. Ali sve ste vidjeti i zašto. U 2013. godini 5.242.000 dinara minusa. U 2014. je doduše dosta manje, ali takođe minus 259.000 dinara. I u 2015. godini 4.361.000 dinara. I to je na amortizaciju 20%. Na amortizaciju 100% drastično veće. Što se tiče građana opštine Novi Bečej, takođe moraju da znaju da mi plaćamo skuplji gas nego naše prvo selo koje pripada opštini Novi Bečej, to je Novo Miloševo i na kraju krajeva i Bočar. Zato što imaju drugu distributera, imaju Srbijagas, a mi imamo naše komunalno preduzeće. Evo sad imamo investiciju, pošto znate da se bavimo izgradnjom industrijske zone. Ja zaista ne volim ovakve emisije u kojoj ja sad treba nešto se pravdam za ono što je potpuno tačno, ali okej. Volim da pričam i pozitivnim stvarima, znači radimo industrijsku zonu u Novom Miloševu, privodimo kraju industrijsku zonu u Novom Bečeju, prodali smo plac u industrijsku zonu u Novom Miloševu, šta to znači, ugovor je onako poprilično specifičan, ja se izvinjam što sad odlutao teme, ali ajde kažemo nešto i lepo, ne znam sve negativno. Ugovor je na dve godine, investitor ima rok od dve godine da dobije upotrebnu dozvolu, ukoliko ne dobije upotrebnu dozvolu, automatski bez suda, bez zakona o obligacijnim odnosima, ugovorom je predviđeno da se automatski vraćamo, ne platimo ni 800.000 parcelu u industrijskoj zoni Novom Miloševu, ali da se automatski vraća, znači bez mogućnosti aneksa, bez ičega, produžetka, dakle nema petljanja sa državnom imovinom. Imaju dve godine dobije upotrebnu dozvolu, počne fabrika sa radom, ili da se automatski posle dve godine vrati opštini imovina, a onih 1.800.000 su sada državne i žalnije. Znači, mislim da je to zaista realno. Situacija sa gasifikacijom industrijske zone u
Novom Miloševu, pošto imate distributera Srbija Gas koji ima interes da gasifikuje našu industrijsku zonu, da je to negde oko 38 miliona će koštati ta gasifikacija industrijske zone, od toga će opština Novi Bečej dati 4 miliona, 34 Srbija Gas. E sad, kada bi to isto trebalo da radimo u Novom Bečeju, pošto Srbija Gas nema takav interes, ili nije ovde distributer, svih 48 miliona, odnosno 38 miliona bi morala da opština Novi Bečej, što će reći, budžet opštine, pošto komunalac, kao što vidite, mora da uzme kredit da digne plate, da bi da podelio plate. To je još jedan minus našeg komunalnog preduzeća. Znači, imamo komunalno preduzeće koje postoji decenijama i dalje ne posluje pozitivno, i dalje je to, ajde, jedan, tako da kažem, partijski aparat tamo koji je služio, tako da se zapošljava ko gde stigne. A da pritom zaista imam najbolje mišljenje o ovim divnim domama koje održavaju grad besprekorno čistim i lepim sa cvećem, ali zato ima i dosta neradnika tamo. I naravno su ti prvi u galami da sad opština će da uništi komunalac, nije tačno. Znači, poljočuvarska služba je data, oni do duše još uvijek nisu spremni da preuzmu poljočuvarsku službu, a vi znate da smo morali da raskinemo ugovor sa prethodnim firmom koja je dobila na javnim nabavkama, zato što je jednostavno otare katastrofa, to građani svi znaju, ne treba to posebno da obrazlažem, pa smo išli na varijantu, ajde opet damo našim ljudima, damo našem preduzeću, pa da ti ljudi ne dobiju otkaz, ok, možda nećete, gospoda, sedeti u kancelarijama, vas 30 sedeti u kancelarijama, neko će malo morati da ide na teren, ali nećete dobiti otkaz, ljudi. Znači, vaše porodice će biti stabilne, imaće posao, da li ćete raditi to, ne znam, ali radit ćete možda nešto drugo. Ali ćete, ostajete da radite, vaša deca treba da žive i od tog komunalca. Ajde da tom komunalcu nađemo da bi posao. Pa smo rešili da spojimo i urbanizam i puteve sa komunalcem, da im damo još jednu mogućnost da zarađuju. Ali dobro, onda se sve svelo na politiku, pa se bavimo sad i lažima i tako dalje. Evo, kad smo kod toga, da se sve svelo na politiku, pa koliko su ove teme uzburkale javnosti i podigle pršinu, govori činjenica da je opozicija nedavno na održanoj sednici Skupštine opštine Novi Bečej napustila pre početka sednice, možda komentar toga. Pa da vam kažem iskreno, oni su tekli sa te sednice Skupštine. Nisu oni otišli zato što su nezadovoljni, su tekli. Znači, evo, koliko se trudimo, radimo u skladu sa zakonom. Dakle, mi smo tek formirali ljudi komisiju koja će se to baviti. To je inače ista ta komisija koju je formirao prethodni predsednik opštine Novi Bečej, gospodin Šućurović, sam ga formirao to svojim rešenjem. Ja neću da izdam sopstvena rešenja, da potpisujem sopstvena rešenja, nego tražim podršku Skupštine, odnosno spuštam na nivo da svi građani znaju šta se radi, a ne krijem se rešenjima ko on. Znači, tek je formirana komisija koja će se baviti daljim ovim postupkom, utvrđivanjem činjenica iz jednog elaborata, iz drugog elaborata, videti načine i mogućnosti, eventualno zainteresovano lice, inače ne može da se, odmah da kažem, pošto sam vidio pojedini medijima i da se radi o prodaji. Ne prodaje se ništa. Eventualno, ako dođe, doći će do izdavanja i apoteka, ništa ja ne prodajem. Znači, niti ja, niti Skupština opštine. Eventualno će doći do izdavanja nakon utvrđivanja svih relevantnih činjenica i čak mogućih potencijalnih ulagača, da li će ih biti ili neće. Imate drugu stvar. E da, imam ovde jednu ključnu stvar koju takođe građani treba da znaju, a to je, a tiče se energetske stabilnosti svih građana. Šta će se desiti, pošto, ovdje imamo jednu, samo trenutak, imamo dopis Srbija Gasa iz decembra meseca prošle godine koji nam saopštava da imamo rok od 15 dana, odnosno komunalac ima rok od 15 dana, nakon dana fakturisanja da plati porez. Ukoliko ne plati porez, pa mislim da možda i vi imate u materijalu, ja sad gledam ovdje, ali trenutno ne mogu da ga vidim u svim papirima, ali tu je negde dopis Srbija Gasa. Imamo 15 dana da platimo gasnu mrežu, odnosno cenu gasa za kompletno naseljena mesta Novi Bečej i Kumene, posle toga ima valjda još neka 3 dana gde se računa neka drastična kamata i nakon toga svi ostali bez gasa. Bilo da ste vi platili, ja nisam, ili da smo bojice platili da neko treći nije, celo naseljeno mesto i jedno i drugo će biti isključeno sa gasne mreže, dok komunalac ne plati gas. I šta se desi ako komunalac ne prikupi od građana dovoljno para? Odnosno, građani nisu mogućnosti rok od 5 dana plate po danu fakturisanja, kao što realno i nisu, jer morate im dati neki određeni rok da plate. Jel' tako? Nije realno da očekujete da će oni svo građanstvo platiti u roku od 5 dana. Znači, postoje mogućnost ili da ostane bez gasa u sred zime, ili, s druge strane, postoji onda problem u budžetu uopšte Novi Bečej, da mi opet treba da ispumpavamo pare iz budžeta da pokrijemo rupe komunalca. Jer komunalac nije dovoljno jak, nego nije uopšte jak da pokriva tih 15 dana
To je inače situacija koja se desila u nekim opštinama. Jedna opština čak izgubila, mislim, gasovodnu mrežu. Kanjiža je ostala bez gasovodne mreže u cenu dugova, a Senta je ostala bez, ali doduše kratko je bilo, pa verovatno da su onda posle platili, je ostala bez snabdevanja gasa. Ja zaista ne želim to. Ne želim da građani u sred januara ili februara, ili pa čak i marta, ostanu bez gasa. Zato što mi nismo bili u stanju da platimo. A nismo bili u stanju da platimo, nismo u stanju ni da naplatimo. Ako mu novac ne može da kreditira građanstvo ili sam sebe ne može da kreditira, nego uzima kredit da podijeli plate. I onda upadamo u jedan krug u koji sada je opozicija nešto galami, a sami su svesni, to govori ovaj elaborat koji su oni uradili, da to ne može tako da, da to jednostavno nije održiva situacija. I šta da radimo sad sa ovih 3 dinara? Recite mi, da povećamo građanstvo, cenu. I sad kad povećam građanstvo cenu, bit ću ja najgore, jel tako? Zato što je komunalac počeo, sindikat počeo da viče, predsjednik ne govori istinu, da ne kažem nešto teže, predsjednik ovako, predsjednik onako. Sad će biti predsjednik je podigao 3 dinara, nije predsjednik nego Srbija gas. Predsjednik s tim veze nema. Ono što vam takođe zamjeraju... Ili da sve ono što sad će tih 3 dinara imati dodatni gubitak da platimo iz budžeta opštine, što će građani ponovo dodatno platiti. Znači vi ako se grijate na gas, platit ćete vaš račun. Ali ćete dodatno kroz budžet opštine, kroz sve ona davanja koje dajete budžetu opštine, morati dodatno da platite gas. Javno preduzeće komunalac. Šta je rešenje? Recite vi meni. Ja ne znam drugo. Znam da Srbija gas ima drastično jeftinije cene nego naše komunalno preduzeće. Oni koji žele da provere moje reči, ne treba da ga traže mnogo daleko, nek pitaju bilo koga iz Novog Miloševa kolika je cena i nek uporede sa našom cenom. S tim računajte da mora biti 3 dinara skuplje. Sad, je li Srbija gaz poslao dopis da je poskupio gaz? Čak je, mislim da su građani to i videli, jer u decembru mesecu komunalno preduzeće poslalo dopis sa računom za gaz da je Srbija gaz najavio u narednom periodu povećanje. To je lako proverljivo da li poskupila cena gasa, njihovo usklađivanje kubika gasa sa vrednosti dolara, ne znam kako je to tačno računanje, nebitno je to. I shodno tome je 3 dinara skuplji gas. Šta sad radimo? Ne platimo iz budžeta ili... pitanje. Ali svi neka ne zovu bilo koga iz Miloševa, znamo, svi znamo nekog iz Miloševa, tako. Neka ne zovu i nek pitaju pošto cena gasa tamo, pošto cena Novog Bečeja. Evo, uzmite vaš račun, pogledajte naš račun, nazovite prijatelje ili rođaka iz Novog Miloševa, pitajte pošto je kod tebe gas i pogledajte razliku. Evo, od osnove da krenu. I nemojte zaboraviti da je to zadnjih 10 godina situacija tako. Pre 10 godina Miloševa prodalo svoju mrežu i Bočar. Dobili određena sredstva za tada, mislim, savjet mesne zajednice da je prihodovao odatle. Čak i ovde, iako dođe do nekog izdavanja, prihodovat će budžet opštine i upotrebiti ta sredstva pre nego što ode u dug, do duše neće ostati nešto značajno dok vratimo sve dugove koje imamo u samo komunalčeve, da ne računam dom zdravlja, i uradite nešto i za to komunizamo i veće. Kao što rekao, ono što vam takođe zameraju jeste, odnosno pitaju se zašto se javnost nije, zašto niste pitali javnost, odnosno zašto nije sproveden neki od referenduma. Referendum. Da li izdavanje ili ne izdavanje? Da li uopšte opština, odnosno lokalna samouprava ima obavezu to da uradi? Pa realno ne. Nema zakonsku obavezu da to sprovodi. Sprovodimo referendum u vezi čega. Da li treba da izdamo gasnu mrežu i apoteke? Ne, to je bitno naglasiti da nije prodaja, nego izdavanje. Izdavanje. Znači, izdavanje. Pa znate, oni se pozivaju na to, da, to su građani pravili. Tako je. Apsolutno je tako. Ali isto tako tačno je to državna imovina, nije građanska. Ali ajde, ako ćemo se baviti tom demagogijom kojim se oni bave, ajde ja postavim jedno pitanje. Ajde, ako je već građanska mreža, zašto oni naplaćaju? Što nisu vratili deo para građanima? Nego plaćaju građani, njihovu imovinu plaćaju skuplje preko komunalca, nego što to plaćaju Miloševčani preko Srbija gasa. Što onda nisu se odrekli svojih prihoda, pa kazali, evo, poštovani građani, mi ćemo biti jeftiniji od Srbija gasa, pošto je vaša mreža, mi raspolažemo vašom mrežom. Ne. Nego su uzimali pare odatle i sad viču da građanska mreža. Nije građanska, državna. Jesu građani pravili, slažem se, i moji roditelji. Moj pokojni otac je učestvovao u svemu tome. Mi smo se priključili, čini mi se, kada je to bilo prvi put, 1989. kada je prvi put prošla gasna mreža i mi smo platili debel novac kao građanstvo, ali znate kako se to pravilo svoje vreme. Jeste bilo sve na ovom ruki, jeste bilo iz para građanstva napravljeno, ali je isto tako tačno da je država. Isto tako je tačno i da oni naplaćuju od toga. I isto tako je tačno da ti 52 ljudi koji rade u komunalcu ne mogu. Oni su pojeli sav prihod. Ajde da budem najiskreniji, najotvoreniji, oni pojedu sav prihod komunalca. A i ja onda postavljam pitanje tom istom savetu mudraca, da ne kažem sindikatu komunalca, zašto niste vratili pare u budžet opštine, u 940.000 ste pare potrošili, a posao niste uradili? Zašto ste potrošili 2,5 miliona za pošumljavanje na plate, na što ste drugo potrošili, pošto ni najmlađa mašina u komunalcu iz 2007. godine?
Na što su onda potrošili novac? Na plate, nemaju našto drugo. Na investicije nisu imali, mašineriju nisu kupovali, pa gde su onda novac? U plate, je li tako? I pravite minus i dalje. Ede, jedno je moralo da se stane. Referendum. Pa znam što oni nisu spravili referendum. Kad su ovo radili, bili su spremili odluku koja će ići na sednici Skupštine opštine o izdavanju gasne mreže. Oni stali, čini mi se da je njihova odluka glasila prodaje, znaš, čak im prodaje nego izdavanje. Znači, ono i dalje ostaje u vlasništvu opštine ili nečije. Vlasništvu države. Samo se izdaje neko ko izgleda to zna bolje da upravlja. I odmah da vam kažem, pri postizanju, inače, cenu određuje Agencija za energetiku Republike Srbije. Tako da znate da apsolutno lokalna samouprava nikakve veze nema sa određivanjem cene gasa. Opet se vraćamo na priču apoteka. Ako ste mali, vi ne možete da postignete cenu, imate jako mali broj priključaka. Kada ste veliki, kao što je Srbija gas, veliki sistem, onda mogu da postignu veću cenu, jer dobijaju i na količinu i tako dalje. Doduše, Srbija gas je posebna priča. Inače, apropo toga da ima 16 njih koji su jeftiniji, pa da li, ajde, sračunajte sad sa ova 3 dinara povećanja, pa da vidimo gde smo, na kom smo mesto. Znači, komunalac je uvek među prvi. Pa da, ali podignite sad cenu sa 3 dinara, pa provjerite ponovo. Da li je tačna informacija. Postoji 36 ili 7 distributera u Srbiji. Od toga postoji 6 ili 7 velikih. Čak mislim da je jedno veliko privatno preduzeće, Snabdeva i grad Beograd, nije direktno Srbija gas, ali i on jeftiniji od nas. Pustite vi ove lokalne distributere koji stalno crpe par iz budžeta. Možda je neka lokalna samouprava spremna da pumpa par iz budžeta, ja nisam. Ja sam spreman da pravim industrijsku zonu, nisam spreman da obezbeđim plate za 52 radnika. Od toga veći broj radnika, poneki i neradnik. Dakle, hajde da rezimiramo. Lokalna samouprava je tek započela proceduru. Kako će ona izgledati? Znači, oformljavanje komisija i šta dalje? Tako je. Utvrđivanje činjenica. Pa da, dalje se zbaviti komisijom koju čine pravnici i stručnici. Ja nisam član te komisije, zaista. Imamo jedan izveštaj revizor. Drugi izveštaj revizor. Odnosno, ovo je komisija, čini mi se, da radila. Ovo je radio revizor. Utvrđivanje ove dve, pa iznalaženje mogućnosti šta i na koji način. U redu, ja razumem da su nezadovoljni nekim postupkom krajnjim. Mi smo tek formirali komisiju. I to komisiju koju je isto to uradio moj prethodnik na mesto predsednika opštine svojim rešenjem. Ja sam to spustio na nivo da Skupština odlučuje na to. Ne znam što se ja bojim, mogao sam ja isto tako sakriti to rešenje koje on što ga je sakrio. Nije u tome bila pojenta da treba što veća javnost da bude uključena. Ti odbornici su predstavnici naroda u Skupštini opštine, oni treba da nas odluku. Ne treba predsednik opštine pojedinačno da donosi bilo kakve odluke o tome. Može, ali nije pojenta u tome. Pojenta je da spustimo na što veći, na što viši nivo, na skupštine veći nivo čak, ko meni nego predsednik opštine. I tamo je mesto za raspravu, ali mi još nismo došli do nikakvog izdavanja ljudi. Mi smo tek formirali komisiju koja će se baviti tim pitanjem. I to je pojenta, napravili su odmuslano. Ali ajde, okej, ako smo krenuli u tu priču, može, ja sam spreman. Samo neka oni meni sad opravdaju. Da li neka provere ovaj navode koji sam ja izneo, zapisnik u prvom predaju dužnosti direktora, provere, pa neka izjasni se izvine ako nisu bili pravi. I nek provere koliko je budžet opštine dao njima para i da li zadnja 2 ili 3 meseca primaju platu iz budžeta opštine. Ne od svoje zarade, nego od budžeta opštine. Koliko meseci nisu plaćali račune uopšte. Ne pod ovim direktorom, pod prethodnim. Zašto nisu imali u čega da plaćaju. Neka to provere. Ne da iznose paušalne ocene, neko njih hoće da uništi, oni su savet mudraca i sve znaju. Tema očigledno aktuelna i goruća i može se pričati dosta o tome. Gospodine predsedniče, se zahvaljujem na gostovanju. Pa ja verujem da ovo neće biti zadnji put sa teme i priče za gostovanje. Mislim da ćemo imati prilike još u narednom periodu. Na kraju krajeva, građani treba da čuju jednu i drugu stranu. Treba da čuju i sindikat komunalaca, ja ne mislim da ućutkava bilo koga, ali bi voleo da u narednom periodu zaista iznose činjenice, a ne paušalne ocene. Da li je 31.12. bilo, pa jeste bilo manje duga. Pa da vam kažem, ako se sećate, u nekim prvim gostovanjima, baš na vašoj televiziji, ja sam iznao tada činjenicu. Mislio sam da je 20 i nešto miliona dug, nije bio, bio 40, da je utvrđen. 160 miliona ugovorenih obaveza dugovanja opštinskih i 130 miliona duga. Pa naravno, pa da vam kažem iskreno, da je taj dugi dan danas toliko, ja ne bih trebao sedeti u besedi. Znači, dug komunalca jeste smanjen na 25-6 miliona u ovom trenutku. Dug opštine je smanjen za 70 miliona. To je moj posao. Moj posao je da pritom obezbedimo 127 miliona investicije sa strane.
plus učešće opštine od 59 miliona. To je posao predsednika opštine. Ako negde ne funkcioniše da preseče, ako negde ide loše da pogura, ako negde treba nešto se napravi, da obezbedi sredstva da se napravi, a ne da se slike samo. Dug opštine u ovom trenutku je negde, ajde nemam sad tačnu cifru, nisam mislio ću o tome govoriti, negde oko, čini mi se, negde oko 90 miliona, bio je 160. Mi ćemo ove godine vratiti taj dug. A da pritom imamo i dalje investicije, do duše potrebno je bilo jedno ozbiljno stezine kaiše, zbog toga ja mislim da sam trenutno jedan od najpopularnijih, najnepopularnijih predsednika opštine koji ikada ovde bilo, ali realno, to je realnost. Morate poslovati sa budžetom opštine kao sa svojim. Kao da vodite računa, morate jednostavno domaćinski raspolagati sredstvima građana opštine Medveđa. Ako neko pravi dug, ga morate vratiti. A pritom ne mogu da stanu investicije. Jako sam bio razočaran kad sam video kakvo je stanje duga. Mogli smo i tako nastaviti. Mogu sam i ja tako, eto, bavite se gospodinskim danima, napraviti kafanu u nalegalnom području. Mogu sam i ja napraviti to sve, eto, tako, baš briga. Pa da onda prebacim svoj ženi pare, pa da me posle ganja agencije za borbu protiv korupcije kao neke moje prethodnike. To sam sve mogao, ali nisam, ne bavim se zbog toga toliko. Nisam zbog toga rešio da se posvetim ovom Bečiju koliko mogu. Rešio sam poboljšan život građana svih, svoje dece, da ne dozvolim da ničije dete više, ukoliko smo u mogućnosti kao opština, dozvolimo da ode u inostranstvo u potrazi za boljim životom. Zaista sam mislio da je cilj ovde napraviti bolji život svima. To je pa, mislim, posao predsednika opštine. Razgovarat ćemo i u narednim mesecima, nadam se o nekim lepim, samo lepim dešavanjima. Hvala vam. Hvala vam. Hvala i vama. Bilo je još jedna emisija iz mog ugla. Do sledećeg izdanja. Prijetno.